Dobro jutro ljudi i dobrodošli u Dan sa mnom. Ona važi za najpopularniju influencerku na Balkanu. E sad su već ljudi počeli da me gledaju čudno iz fazona su. Snimaju je, a ona je sa Vihlerom. A ovako izgleda njen život van društvenih mreža i bez filtera. Jel vidite vi ovaj sjaj? Jel vi mislite da je ovo šminka? Život bez filtera svaki subote u 13.10 samo na Blic televiziji.